fel a király, értetes majd benne. Vas is en addig már, fel a király. Mnogo! Prosesom! Joj! Počekaj, mogu ovom rukom kaj mi kurec. Brate, što si mi ubio adres, brate? A jebi ga. Ne, ne, ovo je strašno, da ću zovem policiju. Ne, seri. Ne, brate, pa šta, ti se drogiraš ovdje, pa mogu jedna pozovem policiju, pa... Pa... Neću pre tebi. Ja ću prvi. Jeb. Halo, policija. Došao čovjek da me ubije. Sada mu hapsiš on. Takav je život. Ide u krug, kao prstom. Svuda u njega ne staviš prst. A on opet ide u krug. Isti prdno sad? Brate, ja mislim da se susru.